mlad, ljut i jak. Ćao, ja sam Navy, a ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Na mojoj playlisti nalazi se punk rock loser Viagra Boys. Kad sam sam sa sobom, obično pevušim dok spremam ručak posle posla, dok slušam radio. Od ove igre očekujem da vidim koje ću pesme izvući iz džaka ovim asocijacijama. A, ljudi. Ja ne znam. Mlad, ljut i jak. Ne, možda sam ja to bio, ali ne. Pa, asocira me na moju pesmu, Deratizacija i dezinfekcija, pesmu Backstreet BG. Backstreet BG je pesma, naslovna pesma našeg prvog albuma i govori o tom Backstreetu iz Beograda, kada ti sve ode dosad i kada te svi ljudi izlude, onda odeš u drugi grad i promeniš ljude koji će da te nerviraju. Da, Novi Sad. Vreme protiv čoveka. Pesma grupe Art & Lily. Naši drugari, fantastična pesma. Jedna od njihovih prvih pesma. Bes. Sloboda ili ništa, Party Breakers. Party Breakers je definitivno band na kome smo svi mi odrasli i nešto što se slušalo i u osnovnoj školi i slušamo dan danas. Moram opet da kažem, moja pesma Red radi disciplinu. Jedan od naših prvih singlova. Ne. Zato što više ne živimo tim lifestyle-om. Malo smo bili punkeri, malo i dalje jesmo punkeri, ali na malo drugačiji način. Grad. U ovom gradu nema mesta za jednog od nas. Shin. Haustor, definitivno kultna pesma. Jedna od pesama one koje izazivaju slikoviti događaj ono, u tvojoj glavi. Kada slušaš tu pesmu, definitivno zamišljaš scenu iz kaubojskog filma. Vividno. Nikada se neću prodati. Pesma Ne brini, naša pesma, Nevin obećava i naše jedino obećanje. Kraj. Goblini, pesma Kraj. Pesma Kraj, Goblini, definitivno pesma sa jednim od najboljih tekstova u punku, iz onog perioda kada su Goblini vladali beogradskom i srpskom punk scenom. U ovoj igri mi je bilo odlično, iskopao sam neke stvari kojih se nikad ne bi setio sam.